Pobedili smo 15 razlike, mislim da je veći deo meča smo kontrolisali igru i rezultat. Uz neke padove od po minus 2 recimo. Ali dobro, to je normalno. Zadovoljni smo, znali smo da je ekipa mladosti mlada i da treba da zaustavimo njihovu igru u tranziciji. Dobro trčanje, mislim da je odbrana dobro funkcionisala veći deo meča. I dobro smo šutirali, evo već preko 50% šuta za 3 poena. Mislim da je jedna dobra utakmica za nas. Imamo poslednje kolo Zlatibor kući da odigramo još i da se spremimo za Superligu, odnosno play-off. Dobroveče, veliki pozdrav svima. Jedna dobra utakmica za nas, večeras u Staroj Pazovi. Čestitke ekipe Banovaca na celoj sezoni i danas na jednoj borbi i fair i korektnoj igri. I na odličnom početku meča. Mi smo spori ušli u meč, imali smo taj problem da iskontrolišemo, odnosno da postavimo u napad ono što smo želeli. Nakon 9-2 za domaćina smo se trgli i nakon toga zaigrali onako kako znamo. Imali smo određene prazne minute, ekipa Banovaca to nije umela da iskoristi do kraja, iako su se u par navrata spustili na nekih 8 razlike, uglavnom je dvocifrena prednost bila u našu korist tokom celog meča. Mi smo odigrali jednu timsku dobru utakmicu gde je svaki igrač imao koji ulazi u igru bar po skok i po asistenciju i samim time smo pokazali da iz nekog dobrog treninga i sada se samopouzdanje diže i iz opuštenosti ulaze ti neki šutevi što se vidi po procentima i za 2 i za 3 i na nama je da se okrenemo ovom posljednjem kolu i probamo kući da pobedimo ekipu Zlatibora i time obezbedimo treće mesto. To je to. Hvala. Čestito bi Vojvodine pre svega na zasluženoj pobedi. Otvorili su utakmicu mnogo bolje od nas, pogotovo u toj drugoj četvrtini smo napravili razliku koju smo mi pokušavali da stižemo do kraja, ali u tome nismo uspjeli. Poželio bih im sreću u ovom posljednjem kolu i htio bih da se zahvalim publici što je stvarno cele sezone bila tu uz nas. Pratila svaku utakmicu, punila halu i bila 6 igrača za nas. Dobro večer, hvala publici, kao što je rekao Dule da se pridružim. Čestitke Vojvodini, jedan kvalitetan, iskusan tim, iskusan trener, sa par srednje mladih igrača, stvarno tim za respekt, verovatno bi bili prvi možda da nisu imali te zdravstvene probleme. U ovom momentu su kompletno zdravi, pokazali su svoj kvalitet, kao što je Dule rekao, ajde kažemo, što se nas tiče dva različita poluvremena, drugo malo više borbeno, prvo kilovo. Oni su napravili tu neku prednost visinsku, sa tri visoka igrača su igrali, nama je bilo jako teško da igramo bez povređenih Radovanovića i Tarlaća. Svakako da su se oni opredelili i pogodili sa tom taktikom, da su dole odigrali, u stvari mi smo zamenili ulogu. Ono što oni rade jeste da šutiraju dosta, odnosno da imaju odnos šutnutih za 3 poena skoro jednak kao 2. Kod nas na ovoj utakmici smo faktički preuzeli u strahu i tom sajdu njihovom da spustimo loptu dole, da napravimo prodor, da malo brže odigramo. Nedostajalo nam je. Na prošloj utakmici smo imali 29 asistencija koliko oni danas. Ovog puta smo imali 18. Sad smo imali 26 i više kontranapada, odnosno 15 kontranapada, danas smo imali 13 i tu leži razlog. Naravno, svaka čast Vojvodini, želimo im da što dalje doguraju, naravno, u tom play-offu, da odigraju to poslednju utakmicu muški. Mi se spremamo za sledeću utakmicu protiv jednog jako dobrog tima, koji isto ostvario dobre rezultate ove godine. Gledat ćemo da se što bolje pripremimo, odmorimo, da se skupimo i da ovu jako dobru sezonu završimo na što najlepši način.